da se igraš? Imam štap. Hajde. Donesi mi ga. O, šta si mi to doneo? Ovo liči na čarobni štapić, a ne na štap koji sam ti bacila. Nije loše. Wow! Mogu napraviti lepe zvezde po celoj kući. To podsjeća na zvezdano nebo. Jel da, Majla? Majla, probaj ti. O, uspela si. Hajde, daj mi taj štapić. Vrati mi. Moram prvo osvežiti šminku. Barney, imamo puno posla. Ne mogu da radim nenašminkana. Jao, šta te radiš? To je moje rumenilo. O, odlična ideja. Mogu nacrtati srce rumenilom. Hajde zajedno da ukrasimo našu kuću tvojim šapama i srcama. O, divno. O, šta je kod Kate? Majla, šta si mi ovog puta doneo? O, koščica, nije loše. Znaš, dao si mi odličnu ideju. Hajde da dodamo malo magije. Eto, imamo ogromnu koščicu. Okačit ću je na kuću. Majla, jel ti se sviđa? Ups. Vaš pas je ukrao moju ruku. To je moja kost. Je li da? Izvinite, odmah ću vam vratiti ruku. Eto, jel vam se sviđa ova ruka? Da, odgovara mi to. Ćao. A šta je kod Tiffany? Daj da razmislim. O, ideja. Barney, treba mi žvaka. Obožavam je. Sad ću napraviti balon. Da, ukrasit ću svu kuću balonima. Barney, dođi kod mene. Pomozi mi. Da, tako je. Jel možeš? O, kako dobar balon, svaka čast. Hajde da ih spojimo zajedno. Ispalo je kuća od balona, super. Kate, šta ste još smislili? Treba će mi čarolija. Sad ću naći potrebnu. O, da, to mi treba. Uzet ću ovo seme i uzgajati lep zeleni ukras na krovu. O, svaka čast, doneo si mi kantu za zalivanje. Hvala, dragi. Sad ću da zalijem seme. O, to je čarobno. Ovdje imam i gljive i cveće, super. Zalit ću još malo. Majlo, uspela sam. A šta je kod Tiffany? Barney, daj mi. To je moja tašnana igračka. O ne, vidi šta si uradio. O, došla mi ideja. Ova tkanina će izgledati baš lepo na krovu. Barney, pošto si mi upropastio tašnu, možeš i krov da ukrasiš. Hajde, radi malo. Da, sad imam baš lep krov. O ne, šta se ovdje dešava? Uhvatila sam. Uzet ću vaše kuće. Pođi za mnom. Ne, neću dopustiti to. Moram pozvati svog dečka Kena. Odmah. O, tu si. Šta se desilo? O, oduzimaju ti ljubimca. Sad ću sve rešiti. Devojko, odlazite odavde. Odmah. Barney, hajde da sredimo našu kuću iznutra. Ja već imam ideju. Za početak ću to očešljati. Super! Treba će mi tvoj krzno da bih napravila mekani tepih. Eto, uspela sam. Kako slatko. O, došla mi je nova ideja. Hajde da napravimo par slika. Wow, Barney, tako si lep. Okačit ću tvoje slike po sobi. O, šta tu vučeš tamo? A, pa to je ležaljka. Dobro, sad ćemo je ukrasiti. Moja lutka ima lepu haljinu. Mogu je iskoristiti za tvoju ležaljku. Vidi, baš slatko. A sad ću okačiti kuke za tvoje ogrlice i igračke. Treba ti još činije za hranu i vodu. Eto, možeš da jedeš dok ja budem ukrašavala kuću. O, okačit ću još rasvetu. Da, tako je. O, kako lepo sjaji. Stavit ću još ovo i to je to. A šta su smislili Kate i Milo? Majla, hajde da ukrasimo i mi našu kuću. Malo magije. Treba mi moja
Ovo je metla. Uzet ću jednu grančicu od nje. A sada malo magije. Ofarbat ću je u zeleno. Da. To je moja miljena boja. Stavit ću grančicu na zid. A sad ću opet dodati magiju i ispašće lepa slika mog psa. To je za tebe. Daj mi svoju miljenu loptu. Sad ću smisliti nešto. Eto, napravila sam oči. Pogledaj, zar to nije preslatko? A zidovi nas prate. Tu nikad neće biti usamljeno. O, što ovdje radi žaba? Sad ću je naduvati kao balon. O, Majla, pazi se. Samo da ne pukne. Da, savršeno. Sad imaš ležaljku. Smesti se udobno, dragi. A sad ću staviti bundevu i kovčak za hranu. O, da. O, ko je to? Ja znam da je kuća unutra. Dohvatit ću te. Ne ostavljam izbora. Šta? Zmija, plašim se. Tako ti treba? Majla, jesi vidjela kako sam je uplašila? Nikome te neću dati. Ti si moj omiljeni pas. Daj da te češkam. Jao, kako vruće napolju. Sunce tako sija. Moramo da se osvežimo. Treba nam ribnjak sa patkama. Kako zabavno. Divno. Majla, jel ti se sviđa? Znala sam. Jao, kakva vrućina. A Barney, je li tebi vruće? Daj da razmislim. O, treba nam pomoć Kena. Bingo! Ćao, dragi. O, donosi ležaljku, kako slatko. O, ti uvek nam pomažeš. Barney oduševljen. Stavit ću mu naočara za sunce. O, Ken, imam pitu za tebe u znak zahvalnosti. Izvoli. Je li to za mene? Hvala, Tiffany. Pita, a jesu komšije pozvane? Tako smo gladne. A šta vi radite ovdje? Osjetila sam miris pite. A mogu li dobiti pače? Razumela sam. Hajde, Kate, dodaj u pitu svoj napitak. Onda će sigurno zavoleti naše ljubimce. O, tako sam gladna. Brzo mi dajte pitu. Samo pače. O, kako ukusno. Devojke, zaljubila sam se. Ken, ti si super. Volim te. O, to je Barney. Kako je sladak. Volim i tebe. O, a ko je tamo? Majla. Ćao, dušo. Nisam znala da obožavam pse. Najbolje su. Tako je bolje. Samo nemojte nikome reći našu tajnu. Kako sam spretan, 1, 2. Hej, Lilian, vidi kako mogu. Wow. Ojoj. O ne, Neć, šta si uradio? Kakav si? Sad ću te naučiti pameti. Znaš šta je to? To je kraj tvoje lopte. Sad ćeš vidjeti šta mogu. Eto ti. Ne, nemoj raditi to, zašto? Tek sam počela. Gledaj pažljivo, dalje će biti još zanimljivije. Imam jako oštre makaze, odlično seku gumu. Tako je, odlično mi ide. Ova lopta će mi trebati. Sad ću ofarbati da bi bila lepa. Odlično. Ispalo je super, jel da? A sad ću dodati lančiće da bih je mogla okačiti. Odlično će se uklopiti u moj interijer. Tako je, sad imam divnu saksiju za cveće. O, kako slatko. Jel tako? Uništila si moju loptu. Osvetit ću ti se. Eto ga. Okačit ću ovu metu ovdje. A na nju ću staviti sliku Lilian. Da, tako je. Sad ćeš ti meni vidjeti. Gađat ću te strelicama. Eto, prva, druga. Što? Iznervirao si me? Sad ću slomiti sve tvoje igračke. Izbacit ću sve iz kutije. A kutiju ću uzeti sebi. Slomila si moje igračke.
Odlična kutija. Sad ću napraviti nešto lepo od nje. Treba će mi samo ova strana. Da, sad ću je seći. Aha, tako je. A sada treba dodati trake. Uradit ću to uz pomoć velike igle. Nije loše. A sada treba vezati ovdje. Odlično. Ispala je super ljuljaška za mog medu. O Bože. Eto, popravljaj robota. Baci to. Bolje pogledaj šta sam napravila. Da, lepota. Samo što će meda sada biti moj? U pomoć! Ukrao je mog medu. Ajoj, jadni meda, gotov je. Sad je njegova glava moj trofej. Ha! A okolo ću staviti traku da niko ne bi ulazio ovdje. To je moja teritorija. A sad ću pričvrstiti krajeve trake da ne bi se slučajno otkačila. Odličan posao. Ostalo mi još malo lepljive trake. Treba označiti teritoriju. Da, ovako, gotovo. Zamolit ću vas da ne ulazite u moj deo sobe. Jel ti jasno? Nisam ni htjela. O, kako lepa mašna. Napravit ću iste i koristit ću kao ukras za moju sobu. Eto, ovakve lepe mašnice sam napravila. Divno. Ova mašna ide ovdje, a druga ovdje. O, baloni. Ideja, a njih ću također koristiti kao ukras za moju sobu. Tako je. Stavit ću ih ovdje. Divno. A još baloni mogu staviti na zidove. Isto izgledaju super. Jedan ovdje. A još jedan tu. Ispalo je jako dobro. Jel mi zavidiš, Nate? A? Što? Okej. Imam ideju. Da, ovo sklanjam. A sad ću napuniti dasku Lego kockama. Wow, super. Ovo će biti tu. Da. Ovo ću okačiti ovdje. Ovo neka visi tu. Super, gledajte, ja sam kao zombi. Malo čipsa mi neće škoditi. Ukusno. Što? Ovo mekano čebe će biti taman. Da. Imat ću sa čim da obrišem ruke. Baš je zgodno. Šta? Daj mi to! Vrti mi se u glavi. Ojoj. Moje lepo čebe. Sad ću napraviti srce od njega. Ovako. Da. I stavit ću ga ovdje. Preslatko. Šta? Idem. Ojoj. Ideja. Gledajte, autić je na zidu. Super. Sviđa mi se. Ideja. Okačit ću ga ovako. Da. Pauk. Dođi ovamo, mali. Sad će biti zanimljivo. Smislio sam prank. Hajde, još malo. Šta? Ne, odlazi. Marš odavde. Plašim se paukova. To je bila dobra šala. Jel tako? Znaš šta? Eto ti onda. Što? To će mi trebati. Tako je. Kao da je dim ispod auta. Cool. Kod mene sve spremno. Super. Vidi. I kod mene isto. Gledaj. Hej! Šta je to, bre? Jel tako? Sam hvataj. Što je to? Imam ideju. Stavit ću limenke ovako. Da, ovdje i preko. Napravit ću baš dobru fotelju. Gledajte. Kako super. Sad ću da sednem. Jako zgodno. Osjećam se kraljem. Čokolada. Bingo, da. Napravit ću lep tepih. Da, divno. Ja znam da uživam.
Imam ideju. Hvataj, Lilian. Ups! A, šta to radiš, bre? Jel tako? A, pa dobro. O, kako je mekana. Čekajte, je li to vuna? A, imam ideju. Stavit ću je na tanjiri. Kako lep tepih je ispao. Baš je mekani. Na vreme da zapalim selfie. O, čekajte. Baš je nezgodno sedati ovdje. Kako ću biti lepa? Usne. Dođi ovamo. Gotovo? Ojoj. Ne. Moje usne. Lilian. Ovdje ga. Umorila sam se. O, ideja. Ukrasit ću malo svoju stolicu. Stavit ću nalepnice. Da, tako mi se više sviđa. A sada noge. Da, i jastuk da bi bilo zgodno. Odlično, mogu da sednem. O, da, sad je mnogo zgodnije. Sada mogu da se slikam. Igračke. Dosadilo mi da se igram. Smislio sam nešto. Hej, Lilian, posluži se. O, stvarno? Baš ti hvala. Uplašio si me. Moja halina. Eto, sad mi treba nova. Da vidimo šta imam da se presvučem. Ne to, ni to. O, da, to mi treba. Znate, nešto nedostaje? Bunda? Da, kako sam slatka. Jesi video, Nathan? Šta? Wow, kako si lepa. Da, Nate. Ti gledaj, a ja ću da pijem. Što? Gde? Jel tako? Pa dobro, sad ćeš ti meni vidjeti. Sakrit ću ovdje. Niko ne vidi dobro, To će mi trebati. Uzet ću par pomoranđa, hvataj! O, šta se dešava? Valjda sam joj skrenuo pažnju, a sada slatkiši. O, da, evo ih. Valjda me nisu primetili. Idem ja. Kako su mogli da padnu? Pa dobro, vratit ću ih na mesto. Wow, koliko slatkiša imam, da. Počet ću od čokolade. O, da, to je prelepo. Obožavam čokoladu. Ej, šta to radiš, bre? Prestani! Što? Eto ti! Sad ću te naučiti pameti. Ti si prvi počeo, branit ću se. Dosadio si mi već, Nathan. Prestani! Umorila sam se od tebe. Eto ti! Nerviraš me! I ja sam se umorio. Hoćeš? Da, naravno, hvala. Super.